Pod kao spot je, da kažem, teško raditi. Svi vidimo da je onaj krajnji rezultat, ali kada se nešto voli, ništa nije teško. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Dobrodošli u novi vlog. Došli smo u Hotel Planati u Vrnjačkoj Banji, je jednim jako lepim povodom. Došli smo da primimo neke nagrade. Snimat ću vam danas u toku dana šta se radi. Došli smo ovdje, ja sam naručio čaj i onda je Ivana rekla imamo nešto slatko. I onda jedemo, to je sad nam stižu tiramisu. I to je to. Pa tvojom krivicu. Yes. Tako da javljamo se poslati. Ja ti sad možeš to. Tako da se javljamo. Give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Okay, sad ću da bukvalno stavim dve čaše, jednu na drugu. Ovo mi je upravo stativ. Ovo stakleno i dve staklene čaše. Sve u svemu, ljudi, nalazimo se u Vrnjačkoj Banji. Ja sam u Vrnjačkoj Banji bio posljednji put, ali danas pričam sa svima. Posljednji put sam, ja mislim, bio kad smo bili na nekoj ekskurziji u osnovnoj školi. Sjećam se da je bio neki katanac, bože, katanac most sa ovim katancima. I sjećam se da smo išli na balerinu u nekom Luna Parku. I to je moje posljednje sjećanje i jedino za Vrnjačku Banju. Sad smo došli ovdje, ja vidim da u posljednjih par godina Vrnjačka Banja onako baš proširila turizam, posebno od kako je krenula korona i sve, i došli smo sad u Hotel Donati, od kojom sam čuo sve i svašta u najboljem mogućem smislu, i došli smo danas ovdje na jedan događaj. Pozvali su me ljudi da u pitanju dodala nagrada i pozvali su me ljudi da vide da li sam raspoložen, jer sam po njima ja najbolji modni fotograf godine, i pozvali su me da vide da li bih ja primio nagradu, gdje sam se ja stvarno oduševio negdje bukvalno posle sigurno evo dvije godine preko je sad ova korona, gdje smo onako malo ubijeni u pojam. Ja sam poprilično ubijen u pojam i zbog toga onako rijetko čak i izbacujem i snimam. Onako sam se baš oduševio, baš je puno srca i mnogo mi je drago, i tu je Biljana Tipsarević, ona će da osvoji za modnog dizajnera godine, i tu je Ivana Bataković, ona će da osvoji za novi modni brand godine, tako da je strava ekipa i sve ljudi sa kojima ja radim. Tako da, tu smo zbog toga. Sad je 6, ja mislim, samo sekundu. Da, sad je 6:10, mi oko 7:05 treba da budemo spremni. Čuo sam da je ovdje mnogo dobar spa centar, tako da sam rešio da odem makar na pola sata da sebi nešto uradim i da učinim, jer nisam 100 godina ništa radio, nigde išao. Tako da, odoh samo da se spremim. Ide malo tamo, ne znam da li ću da vam snimam, zato što ne znam da li će smeti da se snima, ali sve u svemu snimam nagrade i sve ostalo. Narode, spreman sam za dodelu. Ovo sam bukvalno jutros konsultovao Vanju što da obučem. Rekla mi je da obučem martinke, neke crne pantalone, neku dobru jakanu. Ne znam da se vidi ovdje bolje. Ovo je stajnik. Bukvalno sam se odvikao i od oblačenja i od svega. To je to, kameru neću da nosim. Jer ne znam gdje da je stajnik, snimat ću telefonom. I to je to, idemo na dodelu. So give me a sign. Give me a sign. Ovo je specijalno priznanje za tebe, za tvoj rad, trud, i nadam se da ćemo uživati i dalje u prelepim slikama. Možda ćeš napraviti neku sliku i ovdje da naši gosti mogu kasnije da to podelim. Naravno, ja želim prvo svima da poželim dobro večer. Drago mi je da vidim ljude posle dužeg vremena, zato što eto, živimo u takvom nekom vremenu, trenutno čudnom, i baš mi je drago što sam onako malo izašao iz svog rada i došao negdje drugde. Ne znam, eto, hoću da se zahvalim vama na pozivu, eto, nekako, kao što je rekla moja draga prijateljica, pre svega i saradnica Biljana, u ovoj ludoj godini, to jest u ovim ludim godinama, baš onako znači kada dobijete ovako neko priznanje i vetar u leđa. Ja cijel život radim po osjećaju, iz čiste ljubavi fotografiju, tako i ovaj govor. Tako da, eto, ne znam, hvala vam svima, samo radite ono što volite, i eto, to će sve u jednom momentu da se isplati. Hvala. Hoću samo da vam pokažem, nekako ja se svemu generalno radujem. Radujem se svakoj novoj kampanji i svakom novom poslu preko Instagrama. I pozitivu kad ga izbacimo i kad vidim da svi to kupujete. I nekako generalno se radujem i nikad ne očekujem, i nekako nikad sebe ne vidim kao nekog koga ljudi prate i koga ljudi negde cijene u ovom poslu. I onda tako kada dođe neki moment, kao što je bio ovaj večeras, gdje sam dobio priznanje
za, ne znam da li vidite, za modnog fotografa godine. Nekako, ne znam, tako kad vidim nagradu ili kad vidim nešto vaše, neki feedback, sve se isplati, znate, svaki trud. Generalno pričao sam dosta ljudi u posljednje vreme, koliko je cijela ova situacija i COVID doprinula da svi mi negde onako malo psihički odemo u aut. I nekako ja sam eto, tokom cijelog COVID-a, hvala Bogu, i radio i dešavalo se sve i svašta i desio se onaj kultni snimak na tebe, mislim, non stop. I nekako stvarno, ne znam, nisam imao neki loš moment, a opet sa druge strane se negde psihički ono, jer smo više svi izmoreni i više nekako, ja kažem, i baš pominjem mojima, stalno, ja kažem, fali mi stari Dušan, ja nekako ne mogu da ga iskreno da vam kažem, nađem i borim se već dugo da nađem starog Dušana i nekako, evo, ne znam, večeras kad sam dobio ovu nagradu, opustio sam se i onako smo sedeli svi i nekako sam video tog starog Dušana i nekako, ne znam, evo, sad kad ovdje sa vama pričam, negde prepoznajem starog Dušana, tako da imam stalno potrebu, šta god, kakav god uspeh da doživim, imam potrebu da vam se zahvalim, iskreno. Jer nekako ta podrška vaša toliko daje vetar u leđe i toliko daje neku sigurnost. Pa ja bih volio da idem u Beograd, ali ko zna, vidjet ću gdje će da me put odvede. Trenutno moment u života kad razmišljam šta dalje, da li se seliti, da li ostati ovdje, koji je sljedeći korak, nekako ja se bavim fotografijom i to će uvijek zauvijek biti moj posao. Opet je muzika ušla neplanirano u sve ovo i to isto želim da negdje, neću da kažem da radim, ali želim da imam i tako nešto u svojoj karijeri, tako da sam na nekom trenutno mostu između, ali evo ova nagrada večeras mi onako dosta pomogla da odlučim šta i kako dalje. Tako da eto, možda nema, kažem vam, nema ni mnogo YouTube videa, u posljednje vrijeme mnogo sam imao više YouTube videa i kad sam putovao i znači, krenuo sam 2017. i svašta sam tad snimao i radio i behind the scenes dosta videa sa snimanja. Onda sam upoznao Tamaru i sa njom putovao i snimali smo nenormalno kultne, mogu da kažem, videe. I nekako sam posle toga opet pokušavao i nekako mi nije bilo prirodno. I ja svaki put kad mi je prirodno, tad ću da snimam. I evo sad mi je prirodno, jedan je ujutro i onako sam rešio da vam otvorim dušu i da vam kažem šta mi je na pameti, tako da eto. Ne znam, idem da spavam, sutra imam snimanje u Beogradu, ustajemo rano. Ovo ću da stavim ovdje na sto da gledam, jer nekako hoću da se podsjetim zašto sam radio sve ove godine, zašto i dalje radim i nekako da ljudi to vide. Dobro jutro ljudi. 8 i 20 je. Ovog momenta sam otvorio oči, wow, ale, znači alergija me muči već mjesecima i ujutro sam tako natečen. Jedna popio mlijeka. Sve u svemu treba da krenemo za jedno sat vremena jer imam obaveze u Beogradu. Danas Marija Andrić radi jednu kampanju u Titovom vozu i idem da im budem podrška i da im malo pomognem. Tako da ništa. Odo da se razbudim, da dođem sebi i idemo za BG. Jel se tako čeka? Hvala. Jel' dobar, a? Dobro jutro. Ništa, idemo da uzmemo sve. Ikada. Svi neko ovdje, niko, a? To je, ljudi moji, ne znam ni šta vam snimam, jer držim kameru dole. Vidim da sam ponio sve. Jesam, to je to. Ćao, sobice. Ćao. Zajem kesu. Idemo. Ću da se
zahvalim stvarno svim ljudima i hotelu Tonanti, stvarno predivna usluga. Nije sad zato što su nas zvali, pa sad se ja kao moram da hvalim, ali stvarno smo se osjećali, to jest kao da smo kod kuće. Brutalna hrana, brutalan smeštaj, brutalna je cijela bila organizacija i eto, imam nagradu. I lepo, sajat će negdje na polici i lepo je da za jedno 15, 20, 30 godina sutra deca vide moje ime i da piše tu da sam nekad nešto osvojio i da je neki znak negdje ostavljen. Ljubim vas, subscribe, to više neću ni da vam pričam. Ako hoćete, super, ako nećete, ne morate. Hvala vam na svemu i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Da, danas smo u studiju, bili smo juče u studiju, bili smo i prekjuče u studiju, bit ćemo i sutra u studiju. Lepo mi je. Lepo je. Lepo mi je, ne čekajte, da li ja mogu da stavim ovo negdje? Posao koji radi, divno se osjećam na tom poslu, divnim ljudima sam okružena, baš lepa energija. Sve u svemu ljudi, danas radimo kampanju za Aša brand, iza kog stoji Iva Bataković, moja draga prijateljica, drugarica i saradnik, neko s kim radim baš jako dugo. Tako da je me Neda natjela da danas snimamo vlog. Gledajte ovaj vlog zahvaljujući ovoj ovdje personi. Odu ja tamo da pripremamo sve i vi uživajte. Idemo, radimo! Ko Dubaj, svi skupa. Nancy! We love you! Ove kampanje je otišlo u drugom pravcu. Hoću da sebe sutra kad mi loše krene, kako da društvu kažem, odlaziš od mene, da znam da sam pogrešila i slušila sve da me pela. Juče mi šalje jedna devojka preko Instagrama sliku flyera gdje se najavljuje moje predavanje sa mojom fotografijom. I ja devojku pitam šta je to, gdje je to i šta se dešava, gdje da dođem. I ona kaže ovo je predavanje u Kragujevcu na fakultetu. Sad, šta se dešava? Dešava se to da je meni prišla jedna divna devojka iz Ajseka na jednoj svadbi. Na svadbi, znate, nekad malo popijete, malo nazdravite. Šta ti je, pričam u vlogu? Pa jes, pa ti trenutno piješ u vlogu. A meni kaže nešto. Svi uzem, ona je mene pitala da ja hoću da radim predavanje, ja sam rekao da hoću, naravno. I hoću, čak i sad ovako pričam sad u ovom stanju, samo što sam ja to na to skroz zaboravio. I šalje mi devojka sliku. Ali mi ne znamo kad je, gdje je, šta je, pa treba da priča kome da se javimo, kome da se obratimo, mi ništa ne saznali. Čovjeka reklamiraju, samo idu flyeri i to samo puca. On puca i puca. Puca, kao umađu. Dođite, da vas pozovemo, vi svakako dođite, to se mora održati. Čim budemo saznali gdje i kad? Mi ćemo da javimo, ali ovako ne možemo, ali dođite. Ajde, odzavite, jer to grine. I lako smo mirka da se slika za novi kad. Mirko prošli kupere podjetnika se naljutio čovjek, ovako. Što? Pa dobro ima čovjek. Nasmi se malo. Ja sam naručila hranu, ljubim se popa da smo. Šta si? Popa da smo odplatili. Ja nisam naručio hranu, ček. Za popust iskoristite Volt, kod sve može. Hvala. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi vlog. Nalazim se ispred studija, došao sam da pokupim laptop i opremu neku. Idem danas na Zlatibor. Idem iz dva razloga, jedan je idem poslovno, da konačno opet vidim i da rešim pozitiv. A drugi razlog je idem da probam da se odmorim malo par dana. E sad, prošli put smo na Zlatiboru bili Neda i ja, idemo u Alibi kod Milosava. Prošli put sam poneo laptop i ja jednostavno, ja kad negdje ponesem laptop, ja nemam mira, konstantno radim, konstantno me neko cima i znam da je Milosav rekao prošli put, sljedeći put kad dođeš na Zlatibor, uslov je da ne poneseš laptop. Ja sam mu rekao da ne nosim, ali sam ipak morao da dođem do studija da ponesem, jer imam da završim neke slike koje ne mogu da odložim i da ih pošaljem tek tamo za 3-4 dana, nego moram večeras ili sutra. Tako da, idemo na Zlatibor, idem sam, sutra dolazi Neda iz Čačka. Ti me živi pitao zašto sam krenuo sam, a pravda vam kaže, meni baš treba onako malo da iskuliram i da ne pričam, možda se to glupo zvuči, ali nisakim. Tako da, idemo na Zlatibor, jedino što mi je sad ovako malo bez veze je što ću da putujem do Zlatibora 3,5 sata sam u kolima, ali dobro, uzet ću, pevat ću, nešto ću da radim, tako da
idemo na Zlatibor. I'm down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Ovde se toliko gradi, znači čak ni parking nije tamo gdje je bio parking. Evo sad čekam Milosava da dođe kolima pa da me navede na neki novi drugi parking koji se radi. Mislim što se dalo i očekivati, ali nekako sad neka međusezona, valjda nije ni leto, nije ni zima, ali opet ima ljudi. Ništa, čekamo Milosava. Evo, stigao sam konačno. Uvek, pravo da vam kažem, mi je najgore onaj moment kad treba da krenem. A kad stignem, onda može sve lagano, sve top. Ljudi, samo da vam kažem da mi je rekao juče da se družimo i iskoristio, da mu je to skroz okej. Okay. E, ljudi moji. E, ja smijem da otpevam nešto sad dok čekam da izvadiš stvari. Da otpevam nešto. Ćao svima, ja sam Milosav, bavim se modelingom. Nadam se da ću biti jedno od novih lica nove Pozitiv kampanje, jer stvarno mislim da sam to bavim zaslužio. Bavim se modelingom, to kao da se ja bavim fitnessom. Body buildingom. Ćao. E, samo da vam se javim, stigao sam u hotel Alibi. Nikad nisam bio u ovoj sobi, a bio sam u svim skoro sobama ovdje u ovom hotelu, ali u ovoj nisam bio nikad i baš mi se sviđa. Tako da je to. Idem sa Milosavom na ručak, tu znači što jedemo, i onda vam se javljam i posle, i sutra, i svih ovih dana dok sam ovdje. E, narode, sad sam ušao u apartman, tu sobu. Bio sam sa Milosavom bukvalno na ručku, pa smo se malo negdje prošetali, pa smo išli da opet nešto. Nismo klopali, pili smo. I zbog toga vam nisam snimao jer smo se onako baš ispričali, jer sam shvatio da je prošlo godinu dana od kako sam posljednji put bio na Zlatiboru. Toliko sebi nalazim slobodnog vremena. Ne, to strašno. Tako da ništa. Zbog toga nisam snimao ništa, sutra stiže Neda i sutra ću vam reći razlog što sam ovdje i sutra ću obećavam da snimam malo više jer nas opet očekuje jedan kratak put. Tako da ću da spavam, baš sam umoran. I to je to. Gledamo sutru. Dobro jutro. Juče je bio jedan od najlepših dana možda u godini. Sunčano i lepo i budim se ja jutros. I situacija je kriminalna. Za sutra su najavili -3. Ponos sam ovu jako sunje. Kako ti je na Zlatiboru? Ljudi, ja sam sinoć uletao u apoteku. Gdje radi 56. Milosevova drugarica ovdje koju on zna. Pošto zna sve ljude na Zlatiboru. I kupio vitamine, ludilo sve. I ona onako malo bila čak izgranuta, pošto sam se pokupao sve što ima. Ustao sam jutros, ubeđen da imam temperaturu jer me sve boli. Otišao u 8 ujutro, čim se otvorila apoteka, ista žena je radila, to je devojka. I sam uletio i rekao, jedan toplomer, i ona ovako stavila masku. I rekla, izvoli. Nemam temperaturu, nemam ništa, samo mi je opio ovaj vazduh i planina. Ali mi je lepo na Zlatiboru i znam što ćeš da kažeš. Evo upravo hoću da kažem da kad bi on dolazio malo češće na planinu i na čist vazduh, da bi sve bilo mnogo bolje i kad bi više odmarao, ali to je duša. Šta ljudi mogu da očekuju danas od tebe? Sa ovim, sa namerom s kojom idem u Prijepolje. Pa možete da očekujete ono što uvek očekujete. Mislim, ono što do sad su uvek imali ljudi velike očekivanja. Apsolutno. Radimo, rekao sam da ću da vam danas kažem o čemu se radi. Radi se o tome da idemo da pravimo novu kolekciju za Pozitiv. Imam mnogo ideja, čak možda i previše nego što bi trebalo. Jer ne znam, ne znam konkretno šta hoću, razumiješ, nego bi ovo. Tako da idemo danas pa ćemo da vidimo. Bože, ispaši da me plaća Supradin. Kako? Ispaši da me plaća Supradin, ovo mi samo Ana preporučila. Evo kadar. Si vidio? Evo, stigla direktorka. Znači, ja ne mogu da verujem, stanje na putovima Srbije je katastrofa. Vas napravite neku traku za kamione, vojne kamione, šlepere, kombije koji idu sporo. Pa. Ne da. Vozi sad prvi put. Želudečne kiseline u jeke. Želudečne kiseline. I dugo traja nazad. Aj, problem imamo. Pogodili ste me jutro. Ajde, spremni. A što smo se ti ja obukli kao da je -300 napolje. Ladno. Zlatibor grupačo, mora bude malo ladno. Vidi koliki auto, možeš slavu da slaviš ovdje čovječ. E, a vidi mi sad ćeš da sve ovako. Ljudi, vidite vi gdje smo mi. Čekajte, samo vidite koliki auto. Vidite gdje smo mi čak. Ko autobus, baš veliki auto. Pa, šefica, kako bi ti rekla, mislim na moju majku. Dobro. Zna šta hoće. E, ovdje. Mislim, ne,
Jeste tu policija. Jao. Idi pravo, beži, brže, brže, brzo, pravo, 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 ne do pravo. Izvinite, mi nismo odavde. Jel možemo da uđemo u ta hitna? A gde ćeš sad ti tamo? Ne znam, ja ne znam kuca da idem. A ti se nisi vezao? Da. Sad ću stanem kod policije, ti izbaci. Migavac daj! Ja ne mogu da verujem. A de, sad, znaš kako si me odvela daleko od hotela? Idi ti negde u piču, ja moram da izađem ovdje. Nema, aj ti izađi ovdje, ja ću da se okrenem onda. Ajde. Gde tamo da stanem? Ajde, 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 ajde. Kaže, ja sam Neda. Libija najavljeno, sad su poslali poru. Eto, hvala puno. Zdravo, zdravo. Izvinite, su ovo vaša skupa kola? Nisu. Eto. Šta hoćeš? Ja sam ovo našla. Ovo zavezivanje sadomazo. Ja sad sedim ovdje nazad u kolima, zgrožena. Ko zna, on je bio sam noćas na Zlatiboru. Milo se me, dok ste bili zajedno. Koja mlada dama je pristala 9, pola na ovo? 10. Ko zna manijak šta radi, čuti smet. Viže veselo cijelo jutro. Ko zna šta je radio? Da, razli? Merio sam temperaturu cijelo jutro. Što je najgore, stvarno je merio temperaturu. Da. Nije, ljudi, to je mining kajš. Imali su da se hidriraju cijelu noć, ali nisu koristili. Sam ti rekao, zovneš Saru, zovneš Armen, zovni bilo koga mog, koga znam. A sada vesti iz kulture. Jako lepa kapa. Stiže novi pozitiv, očekujte bum na Instagramu. Dobro jutro ljudi, da li smo spremni za novi dan? Ista, ne, ista poza, znači ja ovdje za stolom, ti preko puta, tu sam sa... U svemu, sinoć smo otišli u sobu. Kad smo otišli? Kad si otišao u stan? Bilo oko 11. Oko 11, ja sam otišao u sobu, oko 11 išao. I zaspao oko pola četiri. Tako, gledao jedan film, YouTube video i jednu seriju. Tako da da. Ispričat ću vam posle šta smo sve juče uradili. E, koliko smo dobar posao završili, ja mislim. A? Ja ne mogu, sam je snimao. Nije snimao, tvoj, sam se slikao jedno. Tako da ništa, pričat ću vam to sve posle, samo da se malo razbudim.